ti samo reku, shodno sve što si uradila, pa čak i onaj tvoj pogan jezik, kad ljude prozivaš nisko, da li Taru, da li Viktoriju, da li te stvari, pogana si, ponekad znaš... Jesam, to jesam. Malo pogan jezik, možda malo i lažljiv jezik u nekim stvarima, čisto da isprovociraš, čisto da mu vratiš, čisto da imaš te nekih stvari, a i dalje si gospođa. Hoću da ti kajem, sve to što sam ja vidio i doživio, ne mogu reći sutra, ajmo odmah kod svećenika na oltar. Ne mogu, ja ne mogu reći, ali ja možda sram... E pa reći ćeš, ja ti sad kažem da ćeš reći kad me upoznaš najbolje. Dobro, okej, pošteno, zato kažem, daj vremena da se ta veza učvrsti, da se taj odnos stabilizira, da dokažem ja tebi i ti meni. Okej. Meni je sada isto, a tebi želim dokada da se ne traži ničeg paška. Ja ću se isprovocirao s tom, neću više da radim to. Evo, već sad pokuša, jel se sklanjam? Sklanjam se, ignoriram. A možeš to još nekako da rešiš, da to ne radi? Pa ne mogu je zatvoriti u kavez. Ona će to namjerno da radi, ja ću na kraju... Ne znam šta ću uraditi. Ja ne mogu više od toga reći, skloni se, molim te, makni se od meni, ja ne znam šta da uradim. Da zovem svaki put u bezbeđenje, molim te, pa ne mogu reći, skloni se.